на Diapers. Dule, kako beš ovdje? Prva ili druga ide? Druga. Ajde Saško, miči negdje brate. Da ga vučemo ili će ga vraćaš? Šta ličim?
Dajte mesto za mene! Piči, piči, ako možeš. Kažem ti da se pomeriš, nemam deo tebe. Dobre, ovdje je pompa. Idemo dalje. Čisto da vam pokažem kako treba. Učio sam od najboljih. Mnogo, mnogo lakši, lep grip ima i lepo prođe. Ne, ne, od ovog stanku izašao. Ne, stanku izašao super. Izašao na dva gasa. Više. Na dva gasa, vam, vam, da. Šta mi je ovo danas? Bravo za Ijana Mototek! Napravi vozača od mene, jebote! Yeah.
Abe šta ti je, brat? Držim gas više, bet. Jebote. Ne mogu gas da držim uopšte, totalno čim ga okrenem, odmah me stisne grč. Ga isteram ili ću da umrem ovde?